Franz Kafka, Prozor na ulicu. Ko živi napušten, a ipak bi s vremena na vreme želeo da negde nađe društvo? Ko s obzirom na promene dnevnih časova, vremenskih, poslovnih i sličnih prilika neizostavno želi da vidi bilo koju ruku za koju bi se mogao uhvatiti? Taj neće moći dugo da izdrži bez prozora koji gleda na ulicu. Ako je sa njim tako da baš ništa ne traži, nego samo kao umoran čovek, dižući i spuštajući oči između publike i neba, prilazi prozoru, mada to ne želi, i malo zabacuje glavu, ipak će ga konji dole povući u povorku kola i buke i time konačno ka ljudskoj slozi. Na današnji dan, pre tačno 100 godina, umro je Franz Kafka.